Kad sam išao u Ljubicu. Jedno sam se išao. I kad su svi skupili, ja sam počutio, ne znam zašto. Pa ja sam počutio u Sarvi, pi, da je zove sam. Bila sa društvom, iz Ezusu, bila sve u kuru. A jesi koristio nekad neke... Duvam. A, samo travu. Kao Jackson. Jel non stop duvaš ono da? Ne mogu, nikad. Nisi, da, mogu da nisi zavisnik. A nisam ni očeg. Ali ti prija. Da, zato što mi prija i to je to. Znači, kako nabavljaš? Da, to teško nabaviti sad? Da. Mislim, ne možeš reći od koga, nego da li lako to nabaviti? Ne, naravno, neću ni reći ništa. Da. A to je najveći pojam. Uglavnom, ne želim, hoću batavim duvanje više zbog toga. Ne želim nikog da srećem bez tog svijeta. Da. Neću da se bakim. Ja mogu. Da. To što zato... Ovo će ti sad biti kao neko čistilište. Ovo? Kako čistilište, druže?